u novoj epizodi. Ne znaš ti kako imaš čas da sediš sa kim. Spila si je. Ovo je definitivno trač godine. Šta te iniciralo da zakažeš hitnu seksu? Majka i brat, da budem precizna kombinacija to dvoje. Kako mogu da ti pomognem? Vidi, Vanja. Alkohol je za Ivana poguban. Moraš da razgovaraš sa nekim, neko to mora da zna. Ja sam ju gledao kao mali. Kada je rominjo, a vi sto potimene. Hoćeš nešto ti je pričao? Igra sudbine. Tajne prošlosti. Večeras u 20. Na prvoj.